Orban odbrusio briselsku eliti. Budimpešta je već navikla da se nosi sa pritiscima iz Brisela, rekao je Sijarto tokom posete Moskvi u utorak. Toliko je očigledno da su proratni političari Evropske unije nezadovoljni onim što smo radili jer ne žele mir, oni žele da se ovaj rat nastavi. Njih nije briga za eskalaciju, ali mi brinemo, rekao je on. Ministar spoljnih poslova je istakao da je Mađarska navikla na takve napade, na takav pritisak iz Brisela. Tako da ćemo nastaviti našu mirovnu misiju, radit ćemo u korist mirnog rešenja sukoba između Rusije i Ukrajine, jer je to u nacionalnom interesu. U odvojenom komentaru za RIA Novosti Sijarto je rekao da je Ruska unija pretila da će nas bojkotovati, pretila da će nas ignorisati, ali je ovaj pritisak učinio Budimpeštu još željnijom da nastavi sa svojim mirovnim naporima. Mađarski ministar spoljnih poslova je dodao da su oni patriotska vlada koja nije mainstream pod finansijskim sankcijama Europske unije. Tako da ne vidim kako mogu da nam prete više nego što to već čine. Brisel je poslednjih godina zadržao milijarde kohezijskih fondova Mađarske, navodeći kao razlog zabrinutost zbog vladavine prava i zaštite ljudskih prava u zemlji. Evropska komisija u decembru je blokirala 10,2 milijarde evra za Budimpeštu, ali je 21 milijarde evra još uvek zamrznuto. Za razliku od većine zemalja članica Europske unije, Mađarska je odbila da isporuči oružje Ukrajini. Orban je krenuo svoju mirovnu misiju početkom jula, čim je Budimpešta preuzela polugodišnje rotirajuće predsedavanje Europskim svetom. On je već posjetio Ukrajinu, Rusiju i Kinu. Njegov plan navodno uključuje ustupke Moskvi u vezi sa širenjem NATO u Evropi, što je Rusija navela kao jedan od ključnih razloga za pokretanje svoje vojne operacije. Kada je mađarski premijer stigao u Moskvu, visoki predstavnik Europske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josep Borrell je insistirao da je reč o bilateralnoj poseti i da Orban ne predstavlja Europsku uniju ni u kom obliku. Predsjednik Europskog saveta Charles Michel je kasnije nazvao mirovnu misiju problemom i opisao Orbanovu diplomatiju kao neprihvatljivu. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.